kao i sve, tako je i Miroljo, malo ova kompletna situacija sa koronom poremetila vezano za proizvodnju, vezano za planove, vezano za prodaju. To se normalno odrazilo i kod nas. S tim što smo mi, da kažem, uspešno prebrodili najteži period u početku kada su svi bili zbunjeni oko cele epidemije, kada je postojala bojaznost i među radnicima, među nama, kada se nije znalo kako će dalje, mi smo uspeli to da prebrodimo na stvarno zadovoljavajući način, tim pre što nismo imali problema oko zaražavanja naših radnika, jer smo od samog starta vodili dosta računa i pridržavali se svih propisanih mera. Tako da u jednom periodu smo imali odmor od 20-ak dana, to je bilo u početku aprilu mesecu. Nakon toga smo radili normalno i pridržavali se planova koje smo usvojili za 2020. godinu. Naravno, prevashodno se epidemija odrazila na prodaju. S obzirom da mi isključivo radimo za ino tržište, zbog cele situacije, zbog situacije na prelazima, imali smo pad u samoj prodaji, ali smo uspeli to u jednom periodu da nadomestimo kroz proizvodnju zaštitne opreme, prevashodno zaštitnih maski za lice, nisu to ove sanitetske, nego platnene maske koje su dosta bile u upotrebi i koje smo mi proizvodili i za izvoz i za domaće tržište. Nakon toga je krenula normalna proizvodnja prema planu koje smo unapred zacrtali i do sada sve normalno funkcioniše. Znači i dalje što se same situacije tiče pridržavamo se svih mera i ovde se sprovode sve zaštitne mere, radnici su u obavezi da nose zaštitne maske, vršimo dezinfekciju svih prostorija, počev od sanitarnih prostorija, prostorija za u restoranu se vrši stalna dezinfekcija, radne prostorije, tako da stvarno za sada nismo imali nikakvih problema, nadamo se da će i u buduće tako da se odvija situacija i da ćemo da svi prebrodimo ovaj period uspešno. Koliko su se planovi, prvobitni planovi u toku ove godine promenili? Pa dobro, mi to na kraju godine se sumiraju rezultati. Sigurno će ovo da se odrazi na planove. Sigurno će da se odrazi, prevashodno rekao sam, na prodaju. Ali mislim da ćemo mi u odnosu na ostale mnogo lakše i mnogo pozitivnije da prebrodimo taj period. Kažem, ponovo tek na kraju godine ćemo, kad se radi završni račun, vidjet ćemo kako se celokupna situacija odrazila na ukupno poslovanje. Tako je, prošle godine ste pominjali pokretanje novih postrojenja, upošljavanje verovatno i novih radnika. Šta se desilo sa tim? Pa mi, znači, od tih planova nismo odustali. U Veliko se sprema još jedna proizvodna hala, znači tamo su radovi u toku i ona će vrlo brzo da bude gotova. Znači, to se radi kompletna obnova tog proizvodnog pogona od poda do plafona, pri kraju smo tih radova i paralelno s tim imali smo u planu, znači, izgradnju naše sobstvene energane, tako da smo u ovom periodu, to je malo duži period, pošto je potrebno da se obezbede dosta dozvola, to smo, znači, isto završili, skoro smo završili sa tim svim dozvolama, kompletna papirologija je obezbeđena, sada je, znači, praktično ostalo samo da se krene sa izvođenjem radova. E, sada, s obzirom da nailazi taj zimski period, vidjet ćemo da li ćemo da krenemo sada ili ćemo da sačekamo proleće,
da napravimo i sopstvenu energanu. A ova hala će vrlo brzo da bude gotova, znači ponovo sve zavisi od same situacije, da li ćemo do kraja godine da upošljavamo nove radnike ili ćemo da se čekamo isto i sa upošljavanjem da se to s proleća krene. Kaže, vidjet ćemo, još uvek se to vlasnik i kompletno rukovodstvo procenjuju, pa ćemo da vidimo kako ćemo dalje. Mirolio je zacrtao jedan plan da mi imamo tri proizvodne hale, da sve tri proizvodne hale rade, što bi u ljudstvu otprilike značilo oko 800 do 1000 radnika. Mi smo negde na pola puta. Zajedno sa Dimitrovgradom imamo sada oko 420 radnika, tako da ti planovi, nadamo se da ćemo da dostignemo zacrtane planove i da ćemo naredne godine praktično da krenemo sa punim kapacitetom. Kakva je situacija sa zaradama? Zarade su na nivou pre nego same epidemije, znači ona jeste uticala na obim proizvodnje, međutim sam vlasnik i rukovodstvo su radili sve da se to ne odrazi na standard radnika, tako da su zarade bile redovne, nisu smanjivane, svakog meseca se u tačno u određenom periodu zarada primala, svi radnici rade, nije bilo otpuštanja radnika i pored zarada normalno i svi doprinosi za državu, za zdravstvo, za PIO se redovno uplaćuju, tako da u tom pogledu se apsolutno ništa nije promenilo. Znači, zarade su konstantne, kakve su bile pre epidemije i sada su, one su normalno vezane za sam proces proizvodnje, za ostvarenje normi i tako dalje, ali su redovne i nisu smanjivane. Da. Ako se ne varam, prošle ili preprošle godine je otvorena i outlet Radnja u okviru kompanije. Kako ona posluje, kako ste zadovoljni sa tim? Pa dobro, normalno, ona normalno radi. Znači, kompletna ova situacija, ja sam rekao da utiče na samu prodaju i verovatno bi prodaja daleko bolja bila nego što je sada, jer normalna, manja je fluktuacija ovih kupaca zbog same situacije, ali normalno radi, tako da pored outlet prodavnice mi imamo i online prodaju, tako da ovde u Srbiji i normalno puno trgovačkih radnji van Srbije. U zemljama Zapadnog Balkana, na istoku, tako da ima puno i one se redovno snabdevaju našim proizvodima.